Kao što znate da sa vama delim loše vesti, tako delim i one najlepše, a danas je lepa vest to da se Aja vratila. Zapravo nije se vratila danas, vratila se sinoć i jedva sam čekala da vam saopštim ovu vest. Desilo se to da sam ja sinoć zaspala oko 12 sati, nisam bila ceo dan kući. Bila sam jako umorna, tako da sam legla malo ranije, ali negde oko 3:30-4 čula sam da nešto mjauče. Moj prozor od sobe je bio otvoren baš iz tog razloga, u slučaju da se ona pojavi, da može da uđe, a i kako bih ja primetila. U sobi mi je bilo ugašeno svetlo, a i napolje je bio mrkli mrak, tako da je nisam videla, samo sam je čula, ali sam svakako bila sigurna da je ona, jer mi je istog trenutka uskočila u naručje. Ona je bukvalno izgledala kao da nikada nigde nije odlazila i da je sve vreme bila kod mene i dalje mi nije jasno šta se tačno desilo. Jedina čudna stvar koju sam primetila na njoj jeste povreda kod repa, ali nažalost danas je nedelja, tako da ići ćemo ovih dana, to jest sutra, kod veterinara, pa ćemo da vidimo o čemu se tačno radi. Bila je jako gladna i odmah sam joj dala hranu, a kada je završila sa jelom, pogledala sam je malo bolje. I još jedna stvar koja mi je bila čudna je to što je ona bukvalno mirisala na čisto. Inače, 2 sata pre nego što se vratila, bilo je nevreme, pljuštala je kiša, a ona se vratila potpuno suva. Tako da još uvek mi uopšte nije jasno šta se sve tu izdešavalo. I još jednu stvar hoću da napomenem, a to je za ljude koji su pisali kako je ona otišla da se pari, da traži mužijaka. To je prosto nemoguće jer Aja je sterilisana kao i Gaša. Ja o tome jako vodim računa, tako da bih iskrenula pažnju na sve vas da to obavezno uradite.